Danas vraćam Tiksici za prošli video ko mi je upropastila auto. I loše! Ti realno? Ti si realno? Mi loše. Jeno, ti vidiš mene koliko se ja crvenim od besa. Samo što ću ja njoj da uradim 10 puta goru stvar. Sada ću ukratko da vam ispričam šta ću ja to da uradim i zašto će ona da poludi verovatno. Ja ću danas Tiksici na auto da stavim na prodaju, ali bukvalno ću ja ga stavim na prodaju na sajtove gde se inače kupuju auta. Onda će svi redom krenuti da je zovu, ona će da poludi zato što nema apsolutno pojma šta se dešava. Tako da obavezno ostavite like, a mi sada krećemo u akciju. Prvo što moramo da uradimo je da odemo i da slikamo lepo Tijanin auto kako bi oglas bio što bolji. Eno ga ljudi, Tijanin auto je tu, parkiranje. Morat ću samo da požurim zato što nemam pojma koliko vremena imam, ne znam da li će ona da krene ka autu, tako da moram brzo da islikam auto, moram jednu sliku od nazad, možda sad ovako po dužini jednu sliku, malo od naprijed, čekaj, vrh. Ne znam kako ću iznutra, zato što je verovatno zaključan auto, da, zaključan je auto, ona ne ostavlja otključeno kao ja. Sutra nisam uspio da slikam zato što ona zaključava stalno auto, tako da nema veze, svakako ovo će biti dovoljno. Idem sada nazad u auto da postavim oglas i tek tada show počinje. Evo ga, ušli smo na sajt gde se inače postavljaju oglasi za prodaju automobila, sada ćemo da postavimo naš oglas. Prvo kaže da unesemo fotografije. Ok ljudi, slike su postavljene, sada moram sve ove informacije o auto da stavim, a ja apsolutno ništa nemam. Ne znam, random ću da stavim. Ja sam ovde nalup petao, znači sve bukvalno, ali nema veze, sada ćemo mi taj oglas da postavimo i srećno nam bilo. Ok, ušao sam u Tiksicino dvorište, pas je napokon zatvoren, znači nema šta da me napadne kao u prošlom videu. Idem sad polako da se učunjam kod nje u kuću i da saknem kameru. Ljudi, stigao sam, oni su tamo, ja idem ovde. Ok, ovde trenutno nema nikog, Sandra nju zadržava tamo, sad samo treba da nađem mesto gdje da stanje. Telefon ću da stavim ovako ovde na sto, ali ću ja to još malo da prekrijem kako se to ništa apsolutno ne bi moglo videti, da ono ne može da skonta, a lepo taman snima, vidjet će se obe u kadru. Sad kad je kamera sakrivena, vreme je da se ja sakrijem, ja ću da budem ovde u sobi i onda čekamo prvi poziv da vidimo kako će Anda reaguje. Ljudi moji, obavezno lajkujte ovaj video. Ali to je žalno. Što je bilo? Sjedba, da pita, ovdje mi je bolje, zato što mi je ovaj... Nijem ovdje radim. Vidio ovo ga tamo. Što ste radim? Pukla mi haljina. Kako ti mogla tamo? Suknja mi cijela pukla, gledaj ovo. Ti što ne gledaj tako ovdje? Kako je suknja? Dobro je krenulo, zato što je Sandra zapričala. Kako ti to pukla? Vid? To si zakačila nekako. Cijelo sam je pokidala. Znaš što ti što ne gledaj tako ovdje? Ali bila sam sad do grada išla. To si nekako zakačila, kako se pocijepala. A ja sam čula da je nešto pukla. Ja sam mislila da sam se istripovala sam. Joj, glava mi, brate, nešto boli od ujutra. Pa šta, šta, i mene bolala glava. Da popiješ kafu nekada možda ne bolala. Ne, fuj. Ovaj, šta sam htjela ti kažem, danas me baš diglo nešto. Evo, bože, gledaj ovo šta, koljeva da mogu kad mi ljudi dosađuju, znači, strašno. Šta mi? Ma ne, ovako generalno. Znaš koliko me smara da odgovaram na poruke? I onda ljudi kao, ja ti meni nikad ne odgovaraš na poruke. Brate, ne mogu da odgovaram. Ali možda stigneš. Kaži, ja zaboravim da pogledam. Ja kao budem, znaš, ono u žurbi, sad to što sam bila u gradu, ja rekao, ajde, odgovorit ću kasnije. Pa vi ste pogrešili, ovdje niko ne prodaje auto. Pogrešili ste. Kako ga oglasa? Ne, pogrešili ste, doviđenja, prijatno. Šta je bilo? Neko mi zove za oglas. Kakav oglas? Kaže, prodajema, videli smo sad oglas, prodajete auto Audi A4. Sve nešto. Ne, već zaboravila na sve. Ja se nadam da će još neko da zove. Stavili smo jako malu cenu oglasa, tako da bi trebalo što više ljudi da zove. Mi ćemo ići sad kad završim. A iću do grada nešto me zvala kamera, pa ću onda ići s njom i onda ću... Vrati mu pomera cijelu ugaru kako spomeraš. Pa eto, u tome, ja ti kažem da je u tome i problem. Što se ja konstantno pome... Ne mogu da se nametim, ja ne mogu normalno da sedim. Budi malo nežnije, brati.
Šta je ovo? Kome? Ne, opet nekako se nešto pamet. Halo? Što ste rekli? Da li mogu kroz pola sata neki, da li ste slobodni da dođem da pogledam, s obzirom da je jako nista cena? A gdje da pogledate? Oglas sam vidjela za Audi A4. A gdje ste vi vidjeli taj oglas? Kupujem prodajem. Objavljenjem nema možda pola sata, sat pa ako ste slobodni da ja dođem da pogledam. Kako cijena što? Kako cijena? A ko piše, ko je vlasnik auta? Stoji samo broj telefona, ja sam na ovaj broj nazvala koji ste ispod oblaca. Ne, ja stvarno ne znam, ne znam šta da vam kažem, ali ovdje niko ne prodaje auto. Mislim, ovaj broj što ste nazvali... Ja sam samo uzela broj koji stoji ispod oblaca. Cena je nešto jeftina, znači nije se 1350, tako nešto. Zato bih došla da pogledam sa kolegom čisto zbog ispravnosti auto, ako je tako nisko. Pa ja ne znam, mislim, ali ja ne prodajem auto. Ali neko je onda očigledno objavio ovo. To je greška. Pa dobro, to je neka greška, mislim, niko ne prodaje auto, ja stvarno ne znam, mislim, vi ste drugi koji ste me nazvali danas. Gdje stoji taj broj za pogledalo? Pogledaš i ja, znači ja sam taj broj koji sam našla ispod, taj sam okrenula. To je Audi A4, Sremska Mitrovica, znako? Pa jeste, Sremska, mislim, ja vozim taj auto, ali ga ne prodajem, mislim, kući je. Okej, ništa, ali pogledaš ja opet možda... Pogledajte, mislim, možda je neku greškom samo napisao moj broj, ali ja ne prodajem svoj auto. Okej, dobro, ništa. Dobro, hvala vam, prijatno. Što se ovo dešava? Šta je to? Ovo je drugi oglas koji me zove... Kada mi postaje pogrešan... A znaš, tvoje... Ko ima? Ne, ali ako postaje pogrešan broj, ali opet ju viš da tvoj auto, tvoj grad, nešto nije to okej. Možda neko... Neko... Uđi u kupujem prodaje, vidi jebote, jer to je stvarno tvoje auto, možda neko sliko tvoje auto postavio. Tvoje podatke. Kako to je da vidimo? Ne znam. Ja imam da nazovem nekog da pitam, nazovem Lazara da ga pitam. Šta ćeš Lazara zvati? Šta će Lazar Lazare? Lazare, nigde! Šta ćeš ti nikad zvati? Šta će da mu objasniš? Pa, brate, ne znam. Pa dobra, možda je stvarno neku grešku nazvat. Ali, brate, dva puta da pogrešim. Dva puta je neko pogrešio, razumeš? Pa dobro, greška, dešava se. Sa dva puta se dešava greška. Ja ne mogu da nađem oglas. Možda i ne postoji oglas. Sad će ja ući. Pa gdje su to ti traži oglas, ja pojma nijem. Oj. Ako nađe, znači poludit će. Možda se vidi moje ime ako nađe oglas, oj Bože da ne nađe. Ako nađe oglas, moje ime je tamo. Ja vidio sam nešto zanimljivo. Jo, vidi kraljevska stolica. Ja, mama, ne kraljevska. Da budem kao kraljica. Mama, tražim Prepo. Moj auto na oglasima, ne kraljevske stolice. Jo, vidi ovaj motor. Ja nakon ovdje doživim nervni slom, a... Jo, vidi, ovdje ima svega, brate mi. Ja, nema, ne postoji oglas. Kako je onda moguće? Gdje me onda ljudi zovu? Na osnovu čega? Nemam pojma. No. Že ti sačuvaj, Dijana, dete, drago, šta ti bacaš taj telefon? Nisam ga bacila, spustila sam ga, on je pao. Pa si nežno. Bravo, onda opet neko zove. Opet neko zove. Halo? Dobar dan, zovem povodom oglasa za Audi A4. Danas prolazim kroz Mitrovicu pa bih voleo da pogledam auto. Samo... Mnogo vam hvala što ste me nazvali, ali ja ne prodajem auto. Ja ne znam gdje ste vi to vidjeli, ali ja auto ne prodajem. Na kom sajtu si ti to gledao, majke ti? Polarni automobil stoji Audi A4, ovdje 350 eura i ovaj broj telefona. Vaš automobil. Ja ne znam šta ste vi vidjeli, ali ovaj... Mislim, ja ne prodajem svoj auto, pogotovo ne po tako niskoj cijeni, mislim. Kako smiješno, nema prodam auto.
Tako da, mislim, izvinjavam se ovo što vam se snema, ali ovaj, mislim, pogrešili ste broj. Nazvao sam direkciju sajta broj, tako da je nekako da sam pogrešio, nisam ja kucao broj. Pozvao sam broj za oglase. Pa, ne znam, mislim, ja ne znam što da vam kažem, ali ja nisam kačala nikakve oglase. Ja znam da možda bi trebalo da pogledate pa da skinete, jer nije u redu da se ljudi ovako... Šta nije u redu, ali ja nisam ni postavila taj oglas, ja ne znam gdje si ti našao, mislim. Gospodite, oglas stoji na sajtu i stoji vaš broj telefona. Ne znam, onda očigledno neko se sa vama šali nešto, ali pogledajte u pretrazi, ali ja ću svoj, ne znam iz kada vi trojica, ja među prvim. Da, možete to da mi pošaljete? Mogu, na ovaj broj telefona. Da, molim vas, pošaljite mi to na ovaj broj, zato što... Ja ne mogu da nađem, vi ste već treća osoba koja me... Sad moram ja da ovo uletim, ne može ovako. Stavila. Ako je pošalja oglas, kontakt će. Stvarno je strašno. Ništa. Hvala vam puno, molim vas da mi to pošaljete. Hvala, prijatno. Doviđenja, prijatno. Realno da se neko ovako zajebava sa mnom. Ja ne vjerujem da se neko zajebava s to, nije takav noć. Brate, ali je li realno da mene neko zove, tri puta me neko zove na telefon? Povodom oglasa, povodom kakvih oglasa, sam mislim da prodajem auto za 1350 evra. Aj, Micu, ko da si se platila više? Jeste, sam platila sam ga 700 evra. Idem da se spremam, idem s Teodorom. Gdje ćeš, brati mi? Ja, ako bude neko zvao s oglas, javit ću se ja. A ja ću da ugovorim neku drugu cenu. Mama, što... Što lupaš? Pa što je moja zem, ako da dobru cenu da ga prodamo? Samo gledajte sad. Otišao sam na terasu kako me ne bi mogli čuti. Sada ću ja da obavim jedan poziv. Sada ćete da vidite na onoj drugoj kameri zato što sa ovog telefona moram da je zovem. Tako da, sad slijedi ludnica. Akcije, danas svuda akcije, brate moj stakle. Kakve bre akcije? Vidi ti ljuljaške! Sa 15.000 na 3.5, vidi akcije. Uuu, ljuljaška. Danas očigledno svuda akcije. Nema zeba akcije. Kome? Akcije. E, Miki. E, evo me kući. E, pa ništa, evo ovdje pričam s mamom nešto što? Dobro, rekao si mi da trebaš da kupiš auto, da? Ček, aj ponovi, šta si rekao? Šta si rekao, nisam čula. To je auto, znači ima postavljeno da si na oglas i piše da košta 1350, moguće prodaš za tako jeftino. Jer znaš da meni treba, ja uzeo bih ga sad... Miloše, šta pričaš ti? Šta pričam ti, ja kažem ti da sam vidio tvoje auto na oglasima da... Pitam se moguće ga prodaje za te pare, jer ako prodaješ, doći ću odmah da ga uzmem. Miloše, nemoj me zajebavati, zašto bi prodavala auto? Otkud ja znam, jer si na oglasi meni isti. Kakvi mogla si, no Miloše, šta pričaš ti? Ja sam sedim kući, listam aplikaciju polovne automobili, tražim i vidim tvoje auto. Ja sam onda luda. Znači da je to bliže Mitrovica, Šambac i tako to Ruma. Ja sam Miloše onda luda. Miloše, neš vjerovat, slušaj ovo. Ja danas, znači, cijelo jutro, nije baš jutro, ali cijelo dan me ljudi zovu i pitaju me za auto. Dobro. Ali ja nisam postavila nikakav oglas. Ništa, zašto bi prodavala svoj auto? Znači, tvoj broj telefona, ja gledam da moguće da ovaj njem broj telefona. Miloše, zašto bi postavila oglas, zašto bi prodavala auto? Bož sačuvaj, pa rekla bi ti da prodajem auto. Bože, pa dobro, nema veze, ajde, mi sam da zajebavaš samo za to. Što, Miloše, šta pričaš ti, zašto bi se zajebavala s tobom? Pa mislim, ne znam što ti je problem da meni prodaš svom prijateljom. Miloše, pa rekla mi ti prvo me da prodajem auto, jer mi prodajem auto. A dobro, baš me briga, ljuti se ako hoćeš. Ja ti lepo kažem... Ja... Još sam se ja kao naljutio što meni neće da proda ljudi. Prekinuo sam je vezu, a sada idemo da vidimo šta ona tamo radi i da prekinemo ovu agoniju. Budala ovdje. Ovdje mi ćemo nešto raspadati. Ne, evo, glava mi se raspada. Nemo da će se raspada glava. Nemo. Šta i ti isto tako?
Prate moj slatki, šta? Ko je Miloš video i on od vas? Šta ja sad radim? Pa ja čim je, pa ja čim je, pa ja ti taj poslao to? Pa ti vidi, pa skloni sa toga. Pa nema, ne postoji. A nećeš da mi prodaš auto? Nećeš da mi prodaš auto, a? Kako si? Ti si to sve vreme znala? Ti na kraju je znala! Ja tu baš i mene na kraju jebote život kako leti. Nećeš da mi prodaš auto, moguće? Neću da mi prodaš. Ja moguće, za 3350 evra. Brate, nale, realno, čekaj, si ti to stavio? Da. Ti ja si sve vreme to znala! Jedna čekam da vidiš taj video, znači, bukvalno sam išao slikao tvoje auto i sve sam okačio oglas. Hvala Bogu, pa puno ljudi nije videlo, još uga. Miloš, ja okačio si moj broj telefona na sajt. Sve sam okačio, i to je broj telefona, i ulicu, i adresu, i sve. Ali samo, sad ću da obrišem odmah, tako da neće niko da vidi više. Ljudi, da li je na ovom... To se samo vraćam zbog onoga što si mi uradila sa auto. Sad će više. Ona je isto bila kriva za to, ali nema veze, sad mi bar pomoga da se... Ljudi, pazite ovo, ja... Sad ću ja da ti se osvetim, nicu manje reći. Nema više osvetiti, ja nema. Ako želite još ovakve videe, obavezno mi pišite u komentarima. Znači, nema. Kako da se osvetim. Ovo je bilo vraćanje tebi, ne možeš ti meni ponovo da vraćaš. E, a ja sam na obje strane, brate mili. Jesi. Ja pomoći. Sandra je... Ja sam neutralna. Ti si najveći. Ja sam neutralna. Sandra je ovdje najveći zlo. Bože, i meni proti svoje čerke i njoj proti mene. Svaka ti čast. Obavezno, lajkujte, pišite u komentarima kako ja dalje da prankujem Miloša. Sad kreće rat prank, sad što vidiš šta ću ti raditi. Ja sam spreman.